U restoranu Bianca Event Center povodom obeležavanja nacionalne nedelje promocije dojenja pirotskim trudnicama i porodiljama sa decom, održana je prezentacija i predstavljen je kratkometražni film o dojenju u kome su učestvovale neke od prisutnih. Ja sam u filmu predstavljala mladu mamu koja nema iskustva sa dojenjem, pošto mi je ovo prvo dete i trebala sam ukratko da kažem šta ja očekujem od tog novog iskustva. Pošto je valjda od 1. oktobra, pa naredna cijela nedelja, nedelja dojenja, ceo film je o dojenju. Sad bilo je nekoliko mama koje doje, nekoliko mama kao i ja sa bez iskustva i tako. Pretpostavljam da ste čuli neke savete korisne? Jesmo dosta. Pre dve nedelje je bila organizovana i škola za trudnice ovde u Pirotu, cijela nedelje, tako da stvarno sve je bilo super. Dosta toga smo naučile. Kako je protekla škola za trudnice? Super. Stvarno, baš je lepo organizovano, dosta je bilo žena, družile smo se, razmenjivali iskustva, baš je bilo lepo. Najbolje je dojenje i da od majčinog mleka nema ništa boljeg. I za sada imam jedno dete, prvo je Mihajlo, 7 meseci je i dojim ga i tako. Ja bih savjetovala svim mladim mamama da nikako ne odustaju od dojenja zbog toga što je to pre svega najzdravija hrana za odojče, a nakon toga ima i mnoge druge koristi. Nacionalna nedelja promocije dojenja tradicionalno se obeležava u Pirotu godinama unazad kroz druženje trudnica i porodilja sa patronažnim sestrama i lekarima. Glavna sestra patronažne službe u Pirotu, Tamara Veljković, istakla je kakva su dosadašnje iskustva sa dojiljama. Različite možemo da kažemo. Nailazimo i na one žene koje bez problema doje i onima kojima je potrebna pomoć, tako da su stvarno različita iskustva, različita pitanja, različiti problemi imaju žene, zbog toga smo i danas tu da im pomognemo i da im izađemo u susret koliko je to moguće. Cilj je povećati natalitet i povećati svest kod žena, da bi žene što više dojile, jer mleko nije samo hrana, to je ljubav koja teče između majke i deteta. Za trudnice i porodilje sa decom odigrana je i predstava o temi dojenja. Predstavu su pripremili učenici 4. razreda osnovne škole Dušan Radović. Nacionalna nedelja promocije dojenja obeležava se od 1. do 7. oktobra pod sloganom Podrži dojenje, osnaži roditelje sada i u buduće.